Ja sam na nekim, da kažem, skoro srednjim godinama i ja sam primenivši na sebi ovo iskreno primetio da sad se bavim nekim stvarima kojim se nisam mogao da se bavim ni u najmlađim godinama, znači postižem neke fantastične rezultate u kojim god sportom da sam počeo da se bavim, tako da stvarno iz prve ruke moje iskustvo da je ovo nešto fenomenalno i svi ljudi koji se dugo hrane tako kažu da čak sad i sa 60-70 godina mogu da urade nešto što nisu mogli sa 20, tako doktor Graham, on kaže da sad može više splehova da uradi nego da ima 20 godina, brže i tako dalje. Tako da imate pozitivne primjere, potražite malo na internetu, da ne bude sve moja priča. Imate dve fantastične dame u 74 godine, to je Annette Watkins i Mimi Kirk, oni 74 godine izgledaju fenomenalno, kada se prošeta sa svojim mužem koji se uobičajeno hrani, svi pitaju njenog muža da li je pošla sa unukom u šefu. Znači ne čerkom nego unukom, to su tolike razlike u izgledu, ko se normalno hrani i uobičajenom iskrenom ili sirovom hranom. Pritom, jako bitan faktor baš kod te dame je što ona sama gaji svoju hranu i s tim u vezi sam i ja, znači ako pričamo o zdravoj ishrani, sve ovu teoriju što pričamo ovde nije toliko bitno koliko je bitno da imamo tu neku zdravije obrađenu hranu, znači neku hranu idealno bilo da sami gajimo. To je već dokazano, znači da se hrana prilagođava nama, prilagođava sa onim koje gaji, tako da bi to bilo idealno. I stvarno su pokazali neki naučni eksperimenti da ako postignemo nekim specijalnim filterima čistu vodu, čisti vazduh ili se nalazimo u nekim idealnim uslovima u prirodi i gajimo našu hranu sami, sopstvenim rukama i dolazimo u kontakt sa tim zemljištem i sa tom hranom, da onda bi prosječan ljudski vek bio preko 150 godina, negde oko 180 godina. To je dokazano već odavno, ali sad su dobili i potvrdu u nauci da to stvarno može, znači na ljudima koji su se podvrgli tim eksperimentima, znači bili su nekoliko godina u takvim uslovima i dobili smo te. A imamo i ljude koji žive tako već 40 godina kao spomenute dame, ili bar jedna od njih, i onda vidimo da to stvarno nije neka prazna priča, naučna neka teorija, nego vidite to u praksi stvarno radi. Tako da bih danas ćemo, ja sam znači moji gosti stići, posvetiti pažnju i tom načinu organske poljoprivrede koja je jako bitan. Osim ovih faktora koji sam spomenuo o ovoj ishrani, znači rekli smo da je voda jako bitan faktor, rekli smo da su vitamini jako bitan faktor i minerali, pošto trenutno živimo u tako nekom vremenu da ne možemo svako od nas da počne da gaji svoju hranu, ne možemo da imamo sve organsko, malo to teže ide u našoj zemlji, ali jako mi je drago da je ipak to nekako krenulo. S tim u vezi smo nabavili, osim ovih aparata, videli ste možda izloženo tamo i tu neku super hranu. Šta je super hrana? To su nam namirnice, hrana koja ima u sebi veći koncentrat hranjivih sastojaka, znači minerale, vitamine i ostale nutritivne sastojke u mnogo većoj koncentraciji nego što imate u komercijalno gajanim biljkama i imate neke domaće biljke svima nama poznate, na primjer kopriju bih ja naveo, onda donela je, Marina nam je donela korijander, imamo tako neke naše biljčice koje su prepune sa vitaminama i mineralima i koje vrše dobro dejstvo na naš organizam, izbacuju štetne sastojke, vezuju, znači posebno zelene biljke imaju taj neke helatne spojeve, znači hvataju negativne ili slobodne radikale, teške metale, čak i radioaktivnost, o tome ću baš večeras malo više pričati, jer mislim da je jako bitno jer su dobili puno negativnih vesti o toj radioaktivnosti, ja hoću malo da razbijem te negativne stvari i da malo unesem pozitivizam u celu sferu. I, znači, pored tih domaćih biljčica, ovde smo donali neke biljke koje nisu sa naših područja, kao što su alge ili slično. I imamo neke biljke koje možete sami da gajite, kao što su, na primjer, ječmena trava, pšenična trava, znate svi kad se ostavlja za Svetog Nikolu pšenica, pa kada mi izraste ona travica, to su biljčice koje imaju u sebi jako puno tih antioksidansa i možete da kupite u prahu sada tu travicu, možete da kupite sok te trave, možete da kupite prah soka te trave, možete sami da gajite, možete da cedite svojim sokovnicima, znači imate sad veliki izbor da dođete do tih, znači,
super biljaka, super namirnica i da sebi dodate ono malo što nam fali, jer nemamo, nažalost, još ono onako idealno kako bi bilo u prirodi, da je sve organsko, da je čisto. Znači, izloženi smo stvarno tim zagađenjima, te priče o radioaktivnosti, o zagađenosti su jako, jako tačne, ali isto tako ne treba se zadržati na toj negativnoj konstataciji, nego na ovoj pozitivnoj. Šta je pozitivno? Mi možemo sa ovom ishranom da se izborimo sa svim zagađenjima. Znači, uvek, ako unosimo dovoljno tih biljaka koji imaju u sebi hlorofila, znači tamo zelene biljke, ako unosimo puno voća i povrća u svim različitim bojama, znači mi dobijamo dovoljno antioksidansa da se uhvate u koštac sa slobodnim radikalima i da ih neutrališu. Druga stvar, znači, hlorofil i ti helatni spojevi hvataju teške metale, hvataju čak i radioaktivne elemente i izbacuju ih iz tela. S jedne strane izbacuju višak onog svega što nam ne treba, a s druge strane, pošto one imaju u višku, zato su super materije, zato su super namirnice, super hrana, imaju višak vitamina, višak minerala u odnosu na obične namirnice, pošto su posebno te, na primjer, spomenute i alge koje imaju mnogo više u vodi morskoj, imate mnogo više minerala nego što imate u našem zemljištu koje je ispušteno, tako da možete naći na dokladnici. Imamo morske alge, na primjer kelp je bulls, nabavili smo sad i kelp, nije ga bilo u Srbiji, i imamo slatkovodne, to bi bila spirulina, florela i afa alge, ali planotska alga. Što su jezerske biljke koje su se čak i u našim narodima vekovima koristile, ali su sad zaboravljene, da kažem, biljke, morske vodene biljke, znači može opet da to polako pokrenemo, da ponovo koristimo. Znači nije to nešto novo, nije to neki bauk, nije to neka sekta, sad neko koristi biljke, pasimo travu i šta ja znam, to je nešto što je oduvek bilo i koje je malo dublje ušao u istraživanje, zna da su svi naši svetovnici, znači sveti ljudi su se hranili, da se tad zvalo zelje, znači to ili trava, i tako koristile su se i te alge, znači u Dalmaciji i na Crnoj Gori je to poznato, ali već i tamo zaboravljeno. I ono što je nekada bilo normalno, polako postaje neki bauk i čudo. Znači kad odete i prošetate se i jedete te neke divlje šljive ili pojedete neke dudinje, mnogi onih seljaka će vas pogledati čudno kao što to jedeš, to jedu svinje. Znači ono nešto najlepše, najzdravije što mi imamo na našem drveću raste i to je već postalo čudno nekim ljudima kad koristimo. A da ne pričamo o nekim korovima koji su zvanično korovi i naši najveći neprijatelji u poljoprivredi, kad ja njima objašnjavam da su to naši najbogatiji saradnici, prijatelji u ishrani, imate najviše vitamina i minerala upravo tim korovima. Samoliko bilje je nešto najbogatije, spomenuo sam koprivu, i sad je aktualan još tušt. Tušt ima najviše magnezijuma, jako puno vitamina i minerala, ima jako veliki procenat čak omega-3 masnih kiselina. Kako? Tušt je onako crvenkastu grančicu, raste onako, imate po svim, znači po celom gradu raste, toliko je to moćna biljka. Evo još ovde, ja tu donela je. Ajde pokaži. Znači, nekad, evo vidite, sigurno znate svi za izraz tuštip mah. Znači, kad nečega ima previše tušta, znači, a sad više ljudi ne znaju šta je tušt. Znači, toliko smo i zaboravili neke stvari. Mi to bacamo, evo ga, tušt. Znači, obično, ne znam sad da li vidite, obično bude crvenkasta ova stabljika do ovakve ove boje. Ima maslan list debeo i pun je omega-3 masnih kiselina. Znači, da, to se baca, to imate po garsonjerama, po žardinjerama, da sam kažem garsonjerama, da. Daj Bože rasti po garsonjerama. Da, i žardinjerama i po, znači, pločnicima, po sakcijama, znači, svuda po gradu bi zastao da ih raste. Evo, možete slobodno da prenesete, da potražite da prenesete da svi vide, da se upoznate sa fenomenalnom biljkom. Ima jako dobar ukus, sviđa mi se, nemoj da pojedete. Na jednog naših predavanja sam tako proveo, bilo je puno ljudi i nije ni prvi red uspio da vidi, ovi drugi su već pojeli. Daj. Tako da ostavite da prvo vidite svi pa onda pojedete. A svi da probaju. Pa ja se nadam da će početi da raste po nezagađenim organskim zemljištima.
Dobro. Znači, vazduh je jako bitan faktor i sad ćemo malo više da imamo. Znači, voda, vazduh, sunce, pored ishrane i naravno hrana. Tuš. Znači, kažem, bilo bi idealno da se što više hranimo sa tom samonikim biljkama. Mnogi me pitaju, pa to je skupo, voće je sad jako skupo, pa nema ga u nekoj sezoni. Ono što je jako super stvar u celoj priči da taj tuš besplatan. Imamo namirnice, ja ih zovem namirnicama, znači imamo te travice koje rastu cijele godine ili čak i u najdublje zimi ispod snega imamo divlji luk, vlašac koji onako izlazi iz snega. Ispod snega imamo mišjakinju, mišovkinju, koju imamo skoro cijele godine, ali eto, zimi je ona karakteristična da malte ne samo nju možemo da nađemo. Tako da cijele godine mi možemo nađemo i besplatnu hranu. Imamo čak i voće koje rastu cijele godine. Ne postoji mesec u godini kada nema voća. Mi svi znamo za klasično da, ne znam, od maja tamo krenu sa nekim jagodama, pa završi tu negde oko oktobra, novembra. Malo se zna da imamo i to neko zimsko voće koje možemo naći u narednim mesecima i koje ostaje, znači u jesenjim mesecima sazreva, ali nije za jelo i onda ostaje preko zimskih meseci da bi ga uhvatio malo mraz i onda je tek jestivo. To je i svima poznati šipurak, tu su trnjine i tu su manje poznate mukinje, bekinje, pukinje, jarebike i tako dalje. Neko ima kodno zove. Znači imamo gloginje isto. Znači to su zimsko voće koje ima malo veći procenat masti u sebi, tako da je prilagođeno zimi. Znači zimi moramo se prilagoditi, već idu hladniji dani, videli ste da ovo već nije baš za neku, znači, tu ishranu koja je strogo za neke tropske krajeve, nego već sad možemo polako da u skladu sa vremenskim prilikama menjamo našu ishranu, da malo povećamo procenat masti u našoj hrani, da se zaštitimo od nastupajućih hladnog perioda. Znači, spomenuo sam to voće, spomenuli smo, ako spomenemo to sve i ako se organizujemo, tu je Đorđe koji je dosta doprino i ja, znači da uvijek nađemo najjeftinije nabavljače i da vam ukažemo gde možete da kupite na veliko, na nekim pijacama i na nekim tim kvantašima, da možete da kupite jeftinije ili specijalnim prodavnicama ili vam kažemo gde je najjeftiniji ili jednostavno nabavimo mi nešto kao super hranu, tako da je najjeftinije da to kupuje samo na veliko, na jeftinijim mestima ili ste prave zadruge, upravo me zove čovjek koji je osnovao zadrugu, morat ću da mu se nekako pojavim ili ne znam nije, da on ne može da nas nađe ili šta već. Nema veze. Znači, to su upravo te neke ideje da kako da mi zajedno dođemo do tih jeftinijih namirnica. Evo, mi smo tek krenuli sa tom organizacijom, ali evo čovjek radi već 5 godina na toj ideji i on će sad upravo doći i držati malo predavanja o tome. A, na primjer, naši susedi, posebno Slovenci, oni su mnogo organizovani, oni čak nemaju samo zadrugu za ove naše proizvode, oni kupuju sve ono tropsko voće cele godine, dobijaju specijalno sveže, avionom im stiže i dobijaju neke namirnice kojima mi trenutno možemo samo da sanjamo. Ja koji sam 15 godina se hranim biljnom hranom, još nisam ni probao neke od njih, tako da je to idealno. Znači, trebamo da uporedimo, zato je super da se ovako okupljamo i da zajedno doprinosimo tome da možemo lakše da nabavimo tu hranu, da to ne bude više tako skupo i da gajimo što više našu hranu, da bude što više proizvođača, da njih podstičemo, da kupujemo od njih, čak i ako su malo skuplji, nema veze, malo da podstičemo tu našu organsku proizvodnju i da onda bude više toga, jednog dana kad bude toga dovoljno, to će biti sigurno mnogo jeftinije i već i jeste, znači postoje zabiti krajevi u našoj zemlji koji stvarno po nekoj smešnoj ceni proizvode i prodaju to, ali to dok dođe do nas preko ovih trgovaca raznih, to dobije 10% cenu. Znači nešto što može kupiti za 30 dinara i plaćate 300. To je znači preterano. Tako da jednog dana će to biti sve, a evo ima ljudi koji radi na tome i ja nadam se da će sad budu stići, pa da će se snaći da nađe bez mog odgovora na telefonu. Tako da, to je bilo ovo što sam rekao. Još malo ću o toj radioaktivnosti. Znači, držim grupu na Facebooku koja se bavi lečenjem najtežih bolesti koje su zvanično neizlečive, ali su izlečive prirodnim putem.
To su, na primjer, kao što su kancer, multipla skleroza i neke te zvanično, čak i dijabetes koji je zvanično neizlečiv, vrlo lako se u svetu, pa čak i kod nas imamo sve više i više primjera koji su se izlečili i lično poznajem puno ljudi koji su se izlečili, znači sirovom hranom u prvom redu i naravno nekim specijalnim vrstama detoksikacije i upravo, znači, biljke koje sam spomenuo najviše pomažu u tome, malo ta, znači, nazvao bih super hranom, bez obzira da je to ovako upakovano, pa ili kažu, to je nešto neprirodno, ili ako uzmemo našu koprivu, ili naš neki, evo, tuš, na primjer, ja bi njega nazvao super hranom. Znači, zajedničko za sve njih je, za sve bolesti da su one izlečive i u prirodnoj medicini se kaže da je svaka bolest izlečiva, ali nije svaki pacijent, jer nije svako spreman da pređe na ovaj način ishrane. Neko jednostavno kaže nije to socijalno prihvatljivo, on je već navikao na ovu hranu. Neki moji pacijenti su rekli kao preče da umru nego da ostave meso i tako je i bilo. Znači svako je sam donosi svoj izbor i mogu da se pohvalim da sam se skoro čuo s jednom pacijentijom za koju sam mislio da je stvarno imao baš najgori oblik kancera, koji je već zahvatio i kosti i tako dalje, bilo u metastazama, usko lekari već digli ruke od nje, što je bilo dobra stvar u celoj priči, pošto nije bila podvrgnuta ni jednoj štetnoj terapiji, ni zračenju, ni hemikalijama, ničemu, ni operaciji, tako da ja sam već mislio da je to krajnji stadijum, da tu nema pomoći i ona je malo i psihički bila tako uznemirana, ja sam mislio da ona baš lično ja imam uvijek optimizam u sebi, nekako mi ona delovala i rekao ajde da probamo, pa možda je lakšamo da nema te bolove i tako dalje. Ona se najuspešnija od svih mojih pacijenata izlečila. To je žena u 60. godinama koja je u toku same terapije detoksikacije sokovima bacila naočare. Znači ona je popravila vid kao što je bio u mladosti i to je bilo zimus. Zimus je trebala ta terapija kad je najteže, kad nije bilo sunca, kad je ona bila depresivna, kad je bilo promene psihičkih raspoloženja, emotivnog i kada nije bilo ni neke, da kažem, ni namirnica pre ni posle za nabavku, ali ona je prošla kroz taj najteži period i evo sada sam se čuo pre nekoliko dana sa njenim sinom, ona je sad dobila, njoj je izrasta potpuno nova mladalačka frizura kosa, znači čak i na tom aspektu, znači ona je idealan primer da stvarno ona je potpuno prešla na sirovu hranu i da onda može da ne samo da se izleči, nego da se pomladi 20 godina. Ovo moraću da se javim. Halo? 25. Jedremo. Ne. Kako je ovo vučena? Ajde. Doći ćemo pa će nastaviti super ovu priču o organskoj hrani, tako da je odlično. Kada pričamo, kažem, držim tu grupu za lečenje najtežih bolesti i, znači, naravno, bili smo malo u toj nekoj panici, najviše u strahu, u stvari, od svih tih emotivnih stanja, najviše nas strah uništava i dobra stvar je na ovoj iskreni da se mi polako oslobađamo tog straha. Mada moram da spomenem da je bilo nekih ljudi koji su se hranili ovako, bez obzira da su bili zdravi ili su imali neku bolest, i nisu mogli se suočiti sa samim sobom. Znači, polako izlazi iz nas te emocije i mada kad se pojavi taj strah, neko nije sposoban da se suoči sa samim sobom i onda njemu lakše da izmisli neki izbor i prestane da se hrani ovako. I ima i takvih primjera da budete upoznati i sa tom stranom, da ne pričamo ovde samo ružičasto i to sve, nego da vam kažemo da stvarno budete spremni da će iz vas izaći, meni je izlazio bes, recimo, nekom izlazi strah, nekom je tuga, znači budete spremni da se suočite sa tim vašim unutrašnjim, ja to zovem psihoemotivnim toksinima, koji su duboko usađeni u nama, koje nosimo iz detinjstva i različitih trauma i životnih iskustava i stresova koji svako od nas prolazi. Znači imamo te psihičke toksine, psihoemotivne, imamo i ove fizičke. Fizičke svi znate, znači rekli smo zagađenja, pesticidi i radioaktivnost. Najviše se plaše ljudi radioaktivnosti, kao što ste svi upoznati, jako su nas puno i bombardovali i imamo, kako se zove, i te neke različite nuklearne katastrofe i svašta nešto se dešavalo i onda sve stižu neke negativne vesti kako, evo, ove godine 40.000 ljudi oboljava od kancera
sledeće godine će biti više, da će na kraju svaki drugi i svaki čovjek poboliti od kancera, da smo svi već gotovi i ne znam, nećemo dočekati 2020. 50. Znači, stvarno negativne neke konstatacije i složio bih se čak da to može da bude i istina, kada bi se stvarno svi ljudi prepustili tim prvo očajanju, strahu i treće da ne promene ništa. Na nama je da mi to promenimo. Znači, ja sam siguran da mi možemo da promenimo to tako što ćemo se najlakše od svega je promeniti ishranu. To sam počeo tako predavanje, znači mi određujemo šta će se proizvoditi i kako će se proizvoditi. Ako svi traže organsku hranu, znači to ćemo i dobiti. Znači, sa ovim načinom ishrane mi možemo sprečiti, a ako bude potrebe i lečiti najteže bolesti. Kako sprečavamo radioaktivnost? Ja sam imao divnu sreću da je moja profesorka u mojoj školi za nutricionizam završila, baš diplomirala i magistrirala na temi radioaktivnosti, tako da sam malo više upoznat sa tom temom i drago mi je što imam taj izvor informacija i zahvaljujem se ovom prilikom. O čemu se radi? Znači, ako unosimo dovoljno minerala koji su u svakodnevnoj ishrani, mi time štitimo sebe da ne unesemo radioaktivne elemente, izotope tih istih minerala, tih elemenata. Šta to znači? Ako unesimo dovoljno kalcijuma, što bi bilo otprilike nekih 1000 mg, 1 gram dnevno, znači bar toliko da unesemo, mi nećemo uneti sličan kalcijum je radioaktivni stroncium. Mi ako imamo dovoljno kalcijuma, ne unosimo stroncium koji je radioaktivan izotop, koji ulazi u naše ćelije, naročito u kosti, kao što svi znamo, i onda dobijemo, zato se pojavljuje sve veći broj rak kostiju i leukemija u našem narodu. Sa dovoljno kalcijuma to možemo sprečiti. Slično tome, radioaktivni jod, svaka druga, imam puno pacijenata koji se javljaju, posebno ženskog pola, kojima je poremećena štitna žlezda, to je zbog radioaktivnog joda. Ako unosimo dovoljno joda u ishrani, znači koga ima u orasima, imamo u ovim spomenutim morskim algama, u divljim trešnjama, uopšte kad bi imali više tu organsku hranu, više bi imali tih minerala, joda i natrijuma i kalcijuma i svih ostalih minerala, inače ne bi bilo problema, ne bi morali da se plašimo toliko. To je već dokazano, vjerojatno ste svi čuli za bombe koje su bačene u Japanu u Drugom svetskom ratu, da su tamo preživjeli ljudi koji su se hranili tako što su unosili dovoljno minerala i što su koristili te neke biljke, znači alge posebno i recimo to je bila neka makrobiotička ishrana pa je podrazumevala i pečurke koje izvlače iz tela, znači tu radioaktivne elemente i zamenjuju ih sa mineralima koji su nam potrebni ili obrnuto nas štite, znači sprečavaju samu bolest. Znači to je moguće. Nisam spomenuo još cezijum, radioaktivni cezijum, izotop cezijuma, isto ulazi u naš organizam ako nemamo dovoljno kalijuma. A kalijuma najviše ima u voću i povrću, tako da, eto, sa voćem i povrćem mi smo se zaštitili. Znači, postoji uvijek mogućnost, uvijek postoji način da se izlečimo, ne treba očajavati, ne treba ulaziti u nikakve strahove, paranoje. Znači, ovo je stvarno način da ako vodimo računa, da dovoljno sve unesemo, da smo zaštićeni. Postoje sada programi, svi sad skoro koriste internet i kompjuter, da možete da proverite koliko ste čega uneli, da ukucate dnevni unos. Danas sam pojela 100 grama peršuna, 2 kg voća ovog, 3 kg ovoga, onoga, i da vidite da li ste dovoljno uneli kalcijuma, da li ste dovoljno uneli magnezijuma, da li ste dovoljno uneli kalijuma, joda i tako dalje. Znači možete da proverite i onda da znate da ste uneli, da ste se zaštitili. Tako da, znači, to bi bio moj neki zaključak da pozitivni, da stvarno možemo se izlečimo. Imam, znači, kod ove gospođe koja je baš imala težak kancer kostiju, a to je vratno bilo upravo zbog to nekog stroncijuma, znači, koji je jedan od izotopa koji ostaju posle ono, svi ste čuli za osiromašeni uranijum, znači, od svih tih teških nekih radioaktivnih elemenata, kada se oni raspadnu na njihove sitne delove, mi možemo sa njima da baratamo i možemo da se izlečimo. Znači, unosite dovoljno zelene hrane, svima sam ovde više puta spomenuo, evo stiže naš gost, da se uporedim. Znači, da je to prilike oko pola kilograma zelenog listatog povrća. Malo je to nekome mnogo, posebno kada se napravi neki smuti, zeleni kašarski sok, nisu svi navikli na te količine.
pa tako onda to možete rasporediti u više doza, može se piti taj zeleni kašasti sok. Može da se pojede malo neke salate, bilo bi idealno da nabavite neku organsku salatu, neku zelenu salatu, recimo, pojedete. Možete da uzmete ove prahove. 5 grama tog praha vam je ko 50 grama žive namirnice, a 50 grama, 100 grama te žive namirnice je 5 puta bogatiji nego neka komercijalno gajena biljka, tako da vi sa 10 grama toga, znači možete zameniti tih čak do pola kilograma u nekim mineralima. Tako, na primjer, spirulina ima najviše cinka i bakra, hlorela ima najviše gvožđa, imamo, šta se još imamo od ovih morskih, na primjer, sad sam nabavio kelp ima jako puno magnezijuma i tako dalje. Znači, uvijek možete da zamenite sa nekim malim dodacima nečega, ako nemate, nestane jednostavno neka namirnica koja se proizvodi i ne možete da nađete na pijaci, imate zalihu tih vaših, ubacite malo i nadoknadite. Odmah se vidi razlika, ja kad ubasim tu hlorelu, ja onako ne ubacujem kao po onim, tamo se preporučuje 2-3 grama neka kašičica, ja tu malo slobodno onako ruku imam i ubacim, nemam vremena da ja sad tu merim ili nešto, nego samo sipam i to izađe ukupno, znači po 5 grama, 10 grama od svake, izađe 50 grama ukupno tih prahova. Ja napravim sa bananicom, uzmem kilogram banana, 50 grama praha, dobijem jednu tu zapreminu ovog jednog blendera, smutija i to kad popijete, vi odmah dobijete neku boju, odmah dobijete, znači, dobijete tu energiju, dobijete to gvožđe, znači antianemijske faktore, znači tako da stvarno vidite na listu mesta da to pomaže. Tako da tako možete da zamenite. Isto tako, znači, nisam spomenuo moj najveći favorit, da ne pričamo o tim nekim stranim nepoznatim biljkama, nego naš domaći raštan, ili ti pravilno akcentom raštan, znači crnogorski kupus, koji je najbogatiji i uvijek ga hvalim. Toliko sam ga nahvalio da je to dobra tendencija, da su ljudi počeli da ga kupuju toliko, da ga traže po pijacama, se čak pojavila falsifikacija. Znači, pojavila se falsifikat raštana, to su vam oni spoljni listovi kupusa, njih su počeli na kaljenču da prodaju kao raštan i onda je baka koja godinama prodaje raštan, ali bi su slabo kupovali, zna Senka i baka Gocu, je upućao ljudi, deco, pogledajte, znači, taj kupus i nema ovu dršku onako dugačku i onda on bez drškice, ali onako jako sličan tome jedne vrsti raštana. Na raštana ima nekoliko vrsti, imate dugačak, imate okrugli, to je crnogorski kupus, raštika, listnati kej, znači ima najviše vitamina C. Kad pojedete raštan 100 grama, kao da ste pojeli 200 grama limuna ili naranče. Kad pojedete 100 grama tog raštana, kao da ste popili 2 čaše mleka, pošto si misle da je kalcijum u mleku. Ili spremete kao salatu. Najbolje bi bilo u ovom blenderu. Zato, zbog čega? Zbog čega? On ima jako je otporna biljka, on je onako zimska biljka, može da izdrži i sušu, i mraz, i zagađenja, i sve. Jeste. I vekovima se koristio u puvanom obliku, zato što je stvarno čvrsta namirnica. Jedino ovako jaki aparati mogu da ga isitne na najsitnije delove i onda dobijete isti efekt što se tiče vlakana, kao da ste ga skuvali. Znači, tad postaje potpuno mekan i može organizam potpuno da ga iskoristi i to dobijete. Nekim drugarima koji uopšte nisu na ovoj sirovoj ishrani sam preporučio kao, znači, rekao ima najviše kalcijuma, najviše magnezijuma, najviše hlorofila, najviše vitamina C. Najviše vitamina C, da ima čak i dosta dobar sadržaj, da kažem, živih tih aminokiselina, proteina. I oni su ubacili, bavili se, znači, bodybuildingom i kaže da su stvarno ojačali, samo što ništa nisu menjali u ishrani, samo su ubacili taj raštan i kaže, ne mogu da veruju koliko su za mesec dana ojačali. Znači, uobičajeno sa hrane, ništa nisu sad prešli na ovaj način ishrane, samo su dodali raštan i to pokazuje koliko, došli svi ovi drugari koji se bave malo više sportom, pa mi možda mogu i oni. Ja u stvari pozivam svakoga ko želi nešto da kaže o svom sopstvenom iskustvu, da malo više kaže i da ne bude da samo ja pričam neku teoriju, nego bi bilo najlepše iz te prakse da spomenemo, pošto bude još, evo, Bušuje, dok on dođe, ja bih pozvao Veska da kaže nešto više o svom iskustvu. Vesko je naš domaćin, ovom prilikom mu se zahvaljujem. Mi smo se upoznali baš na druženju u prirodi gde sam ja predstavljao
moju profesiju, znači sirovu hranu i spremanje, a on je učio ljude na tom holističkom centru, znači zdravom načinu vežbanja i duha i tela, jogi, i onda smo se mi spojili u našoj saradnji da, znači ja sam počeo malo više da saznam od njega o jogi, on malo više o ishrani i zajedno napredujemo ka zdravim načinu života, tako smo ove godine i on i ja prvi put vozili rolere i tako bavi se nekim fizičkim aktivnostima, što znači je pozitivan aspekt da, tako da ostavim našem domaćinu, kome se zahvaljujem još jednom, da malo više priča o svom sopstvenom iskustvu, možeš nešto slobodno da kažeš o jogi, pa da je ipak to sastavni deo. Znači, pored ishrane, vežbanje, rekli sam sunce, čist vazduh, plivanje, čista voda i ishrana zajedno daju, znači, i vežbe fizičke aktivnosti, kako nutricionisti zovu u svetu, vitamin X, exercise, znači jako bitan faktor. Malo više o tome naš Vesko. Hvala! Dobro večer svima, kasno Marko na Kosovo stiže, ali evo i uvod. Hvala što ste došli u tolikom broju. Ovo je Yoga centar Yoga Sangha. Ovdje se održavaju časovi jogi. Ja sam Vesko Minčić, učitelj Biharske škole jogi i Satyananda yoga tradicije. Svašta je pričao Milan, pa ću početi od svog ličnog iskustva, kao što je preporučio. Prošle godine u avgustu, septembru smo se upoznali, išli smo na Vlasinu i tamo sam prvi put došao susret sa sirovom veganskom ishranom. Sada da ne ulazim mnogo u detalje, iskustva i efekti, manje sna mi treba, što je nešto sa čim sam se ja godinama borio. Super je sve vežbam joga od detinjstva, vitalnost, zdravlje, fleksibilnost, joga menja ličnost, život, ali nikako nisam taj moment mogao da skapiram šta da radim da ostanem ranije. Ima želja, ima volja, ima i plan, sve napravim afirmacije, 300 čuda radim i ujutru 8, 9, 10, 11, 12, 7, 2. I sad kad sam prešao na sirovu ishranu, u stvari relativno skoro sam to shvatio, zašto ne mogu da ustanem ujutru. Od kuvane hrane. Kuvana hrana i čak ne ni pečena, ni peciva, niti bilo što slično, nego baš kuvana. Kad nju jedem, to stvara tamas. A tamas je u jogi jedan od 3 atributa prirode i predstavlja zemlju, inerciju, statiku, tamu. Ne u negativnom smislu, čisto svetlost i tama i predstavlja sa jedne tačke gledišta neznanje. A neznanje dobijamo kada tu hranu kuvamo, termički obrađujemo, kada nju jedemo sirovu, ona predstavlja znanje. Znanje o životu. Ili svetlost. Pošto isto predstavlja život, a kada je termički obrađujemo, uništavamo to znanje, uništavamo svetlost u njoj i onda dobijamo neznanje. I onda to je taj kvalitet koji zapravo prikuje svest, ne za krevet, nego za zemlju, za patos. Ne dozvoljavam da se izdižemo iznad osnovnog načina funkcionisanja i to mi je onako wow, to je to. A tad kad sam prešao, još jedna stvar koja je meni isto vrlo bitna, pošto sam učitelj jogi, pošto uglavnom Satyananda yoga verbalna tradicija, malo pokazujemo, malo vežbamo, nego uglavnom pričamo. Ja sam odavno imao šlajm i u grlu i u nosu i onda kad pričate, opustite ovaj deo tela, onaj deo tela, ne zvuči baš lepo kada učenici leže i kada se opuštaju, a vi to radite verbalne, auditivne vežbe sa grlom i nosom. I od kad sam prešao na tu ishranu, i to se skroz proredilo, pročistilo i osjećam takođe čim počnem da jedem nešto, što nije više sirovo vegansko, odmah počne pojačan znoj, to je isto jedna od posljedica ove industrijske prerađene hrane, jak znoj, pospanost, vrlo brzo pada energija kad se jeda kuvana hrana, čak i slatkiši kad se jedu, čokolade, Twix, Mars, bilo šta. Evo juče sam pojel tortu, onu zahar, ona najžešća, kilo makarina, kilo šećera, kilo svega i svačega, nema ništa prirodno.
I efekt posle toga, kao da su mi truli zubi. Tako osjećam ih. Znate, kad su nekome truli zubi, onda mu se iz usta osjeća onaj zadak. Da pobegnete na 1 kilometar, da mislite da ste sigurni. To je bio efekt toga, a kad se toga sećam, bio sam kod babe predno pola godine na slavi. Elem, to je Knjaževac, to je južnjački kraj, a znate kako se tamo krka. Bez... Bukvalno je minus. Znači, prasetina, riba, zadnjetina, jaretina, junetina, šta god hoćete, to ima. Jedan dolazim ja, rekao sam ja babi, baba, ja sam prešao na siru ishranu, ništa meni osim voća i povrća. Dobro, sine, ništa, dolazim tamo. Sve ovo plus pljeskavice, da, to je ok, baba zna, postavio na sve trpezu, moj brat polako postaje već žrtva od prvog trenutka, za njega nema pomoći, bar do danjeg. Ja sednem i baba počne od najžešćeg prasence, samo što nema onu jabuku u ustima. Hvala, baba, neću. A onda šta je sledeće, javnjatina, junetkinja, hvala, baba, neću. Ajde, uzmi ovo, ne znam šta je bilo posle. Da, riba je bila vrhunac. Ne, pljeskavice, baba, brate, ono. Ajde, uzmi ribu, to je posno pliva. Ja sam baba posam, ja plivam pa nisam posam, mislim. Dobro, hvala Bogu, pa mi je kupila neke naranđe, banane, rekao, hvala ti baba, spasla si me najbolj se toga i oni kuntaju svi posle ručka. Ovako, ne mogu da gledaju. Ja ne znam šta ću od energije, samo ti kuljaju, mislim još da. Sad kad sam krenuo, ne došli ti podržati. A, da. Da tiše. Da. I oni kuntaju svi, ja pun energije, otiču nešto da radim, da sobu srednju koja nisam ne morao. Ponese brat piletina, pa sam zaboravio, da. Pored svega. Ponese brat piletinu, babinu, u Beograd, nazad, vraćamo se i ja sam još uvek tada prelazio, nisam bio skroz. I sad nisam, ali sad sam meso s prezentacije. Sutra dan uveče ja se vraćam s posla, otvorim frižider, tu držim meso. Povrće, voće, slično krvino, piletina. Pazda neću. Uzmem nešto, jedem, vratim se u sobu, sad nešto mene kopne, nešto mi se jede piletina. Šta hoćeš? Neću. Hoće ona, hoće, rekao, ajde baš da ide. Uzmem ja pojedem to, pojedem brato, a brato sam pričao, ja više ne jedem ništa, meso, sve sirovo, aha, sutra brat, gde je piletina? Ne znam, šta, pojeo. Ti si sirov, da, jesam. To je sporedno, zezamo se tako i ali, međutim, efekti toga, uveče je bilo sve normalno. Pojeo sam tu piletinu, ujutru, standardno što sam već rekao, ne mogu da ustanem. Drugo, zubi mi krvare, ukus metala u ustima, kao da sam jeo krv ili kao da, bukvalno kao da sam sopstvenu krv ili sebe jeo. I zadah iz usta, iz želuca truleš. Ja to pričam i u stvari sad vidim zašto sam jeo. I ja pričam to bratu, pričam ocu, obojica mi kažu daj prepereš, nema šanse od toga da bude. A da, i ono što je Milan stalno priča, na usnama skrama, usne postaju, da kažem, grozni. Pričam ja ocu i bratu, oni meni ne veruje, ako nemate iskustva, vi ste stalno u mesu, kuvanom, svemu i naravno ne možete da znate, ja vam pričam to što je za vas teorija, za mene iskustvo. Tako da je to uglavnom ono što sam do sada otkrio. Prestao sam skoro da koristim dezodorans, što je još jedan bitan faktor. I ja mislim da se ne bih zadržavao dalje. Uglavnom, moje iskustvo, uključujući ishranu, zdrava ishrana, redovno vežbanje nečeg zdravog, nerazbijanje u teretani, muškarci, pivo i upravljač, to neće ništa da se postigne. Nešto zdravo. Ja se bavim jogom, to svima preporučujem.
taj chi, neka borilačka veština, bilo koji sport na kraju krajeva, što zdravija ishrana i još jedna bitna stvar je promjena stila života. Ova dva faktora su osnova, onaj treći je nadogradnja. Da promijenite stil života, loše navike, pušenje alkoholu, šta god vi radite, što imate, ustajanje na vreme, leženje na vreme i tako dalje. To već sad neću da ulazimo do dalje. Sad samo ću zloupotrebiti ovu priliku da najavim sljedeće nedelje, kad smo kod joge i tai chi-a, ovdje će se održati besplatan čas jednog i drugog, pa ste pozvani svi ko hoće da dođe, da prisustvuje. Održat će moja koleginica besplatan čas joge, Satyananda Yoga Viharska škola joge, jedna od najpoznatijih u svijetu, možete da vidite šta se tu dešava. Yoga Nidra, ako nije čuo, potražite na internetu, to je najbožanstveniji način za opuštanje. I to najviše volim na času. Kad će spavanje? Ali to nije spavanje, to je aktivan san. Drugo, bit će također tai chi, koji sam ja skoro počeo isto da vežbam, kod Saše Blagojevića, koji zajedno sa mnom ovdje drži časove tai chi-a, pa možete da čujete to isto neograničeno bogatstvo kao joga. Tai chi i tai chi chuan i chi gong su isto kao jogi, asani, pranayame. To je samo jedan delić. On će više pričati o tome. Organizovat ćemo, nije još zakazano vreme, možete da pratite preko Yoga Srbija stranice na Facebooku, pa se priključite pa vidite. Biće obično. Hvala na strpljenju, prepuštam nas Milan opet. Kaži nam samo koliko ti sada treba sati sna, realno? Sad sam u prevjeranjima, stalno imam obaveze, pa ništa nije fiksno. Ali ono što znam je da 2 sata i sat manje imam taj tamas. Ono stanje da ne mogu da ustanem. Svestan sam, hoću da ustanem, imam gomilu obaveza, ali jednostavno je dole, prikovan, ne dozvoljava telo da krene. I to nema veze, na kraju sam vidio sa snagom volje, sa disciplinom, a ja imam oba, nego jednostavno od hrane koju se jedu. 6 sati je realno, manje više. 6 sati je dovoljno nekome ko je zdrav i ko se bavi fizičkim aktivnostima, bilo kakvim. A koliko nas je ispunilo tada uslova je pitanje. I da, izvinjam se, dobro me podsjetite, što je Milan pomenuo lekove. To je još jedno moje iskustvo. Ljudi stalno pričaju kad se susretnu sa ovim, pa to je komplikovano, to je skupo, to treba vremena, ja ne mogu to da odvojim, to je toliko jednostavno. Drugo, razmislite prvo koliko vremena uštedite ulažući pare, energiju, vreme u ovakvu ishranu i u neko redovno vežbanje bilo čega. Umesto u analize po bolnicama, čekaonicama, zezanje sa doktorima, moljakinje da vam prepišu neki lek i onda ih psujete na sve strane kada ne prepišu taj lek, analize svega i svačega da bi redovno pratili i oni vam kažu onda pratit ćemo mi to, pa ako se nešto desi, dođite. I onda kad se to desi, vi dođete. I onda oni znaju šta da vam kažu. I tako je cijelo društvo uslovljeno, ispranim je mozak, samo da funkcionišu po lekovima, po bolesti i da rešavaju bolest. A bolest fizička je samo krajnji rezultat mentalne i duhovne neravnoteže balansa. Tako da tu ponavljamo ona 3 faktora, redovno vežbanje, zdrava ishrana i promjena stila života. I evo ja se jogom davno bavim, jer ima vremena. Izvini, samo ubaci nam to, recimo, koliko je minimalno potrebno pola sata, satiću dnevno i to vežbanje? Znači, taj minimum. Relativno, ne može da se odredi. Pola sata bih minimum preporučio ako je joga u pitanju. Po Svetskoj zdravstvenoj organizaciji, znači 30 minuta je najminimalnije vreme koje oni preporučuju za bilo kako misliš da njih znam ja? To zavisi od vašeg ličnog vremena, koliko ste u stanju, da li možete i kući, da li imate redovno tu gde idete, šta god da vežbate.
morate da budete realni. Ne može da se kaže toliko i toliko treba ako vi to niste u stanju. Neko može i, evo ja radim skoro svaki dan se trudim da vežbam, a neko može jednom nedelju. Jednostavno vidite gde ste, šta možete, koliko možete, idete korak po korak. I garantujemo su rezultati. Moji rezultati, ja se jogom bavim od 11. godine i poslednji put sam bio ozbiljno bolestan 2009. Od tada ništa ozbiljno, možda neka prehlada, bila glavobolja i tako dalje. Sad kad sam postao još uvek ne 100% sirovi vegan, sad mi je zdravlje još bolje. Ne da nisam bolestan, nego sam sve zdraviji. I ka tome treba da se krećemo. Ne da ne budemo bolesni od minusa do nule, nego od nule ka plusu. Da budemo sve zdraviji i fizički, i emotivno, i mentalno, i na kraju duhovno. I to je cela slika koju svako treba da ima na umu. Telo je samo jedan od delova našeg bića. Nije jedini, nije glavni, naprotiv poslednje, ali je vozilo koje imamo do kraja života, ne može kao kod mehaničara zameni mi ovaj deo, zameni mi onaj deo. Ako zameni, uglavnom ne vrati. Ostane kod njega. Tako da svakom delu tela treba da se brinemo kao i o emotivnom delu i o mentalnom. Toliko o meni, prepuštam vas Milanu, hvala na strpljenju. Ja sam to i hteo da kažem, malo te sam vas ostavio bez prilike da postavite neka pitanja, ukratko da malo mi postavite pitanja, pa da pređemo na sledeće. Pojavilo se, imamo jako zanimljive govornike, tako da ćemo neke morati da ostavimo za sledeći put i otvaraju se neke nove teme preko Veska i preko mog dragog prijatelja Saleta, koji je jako dugo i vegetarijanac i u ovom sportu i da kažem on je i profesionalni trener, tako da možete sledeći vikend da nastavimo tu neku priču više posvećenu sportu ili vežbanju, a ja bih samo otvorio na pitanje u vezi sa spavanjem. I baš kad je bio Veskov rođendan smo slavili ovde i pojavila se jedna devojka koja dugo godina isto kao i Veskov se bavi jogom, profesionalni instruktor joge, a na sirovoj ishrani. I ona se zabrinula da ona je toliko pročišćeno biće, da ona jako malo spava. I ona se zabrinula da nešto nije u redu sa njom. Znači, to stvarno kad postignete taj dugogodišnji efekt zdravog vežbanja, zdravog načina razmišljanja i zdrave ishrane, na kraju dolazi do tog pročišćenja, da imam ja ovdje još neki prijatelji koji su upoznati sa time, da vi bukvalno neverovatno smanjujete način ishrane, ali to su već neke druge teme koje će bolje da obradite i na jogi. Ono što je kod zdrave ishrane stvarno smanjuje za tih nekih 2 sata san, ali vi možete sa tim nekim specijalnim načinom vežbanja, odmaranja tela i duha, psihe, možete 5 minuta te neke dobro odrađene vežbe, ili 10 minuta te vežbe zamenjuje sat vremena spavanja, pa vi izračunajte koliko se bavite. I onda ljudi kažu, pa ja nemam vremena, u stvari ne znaju da oni vežbanjem joge dobijaju na vremena. Znači, ako radite sat vremena pravilno neku tu vežbu, vi dobijete na vremena. Ne gubite tih sat vremena, nego od tih sat vremena vi dobijete puta, znači, 6 minuta, 10, znači dobijate 10 sati nekog kreativnog vremena koje možete iskoristiti. Znači, bukvalno postoje ljudi koji već maltene samo sat vremena, 2 sata spavaju, a bave se, imaju dva posla, imaju nekoliko fizičkih aktivnosti, sportova, znači imaju decu, sve, znači potpuno su kreativni, bave se nekada, znači samo dobijate na vremenu, ovo što svi možete fizički da vidite da ovo za 30 sekundi, ovo što se sad vi pijete, to je za 30 sekundi napravljeno. Znači, u običajnoj ishrani i za 30 sekundi ne možete ni da počnete da spremate, treba vam 30 minuta najmanje da nešto termički obrađujete ili da u satima vremena kuvanja i tako dalje, ovo je nešto najbrže, dobijate na vremenu, dobijate na snazi, dobijate na energiji. Nemamo danas vremena da sve mlade ljudi koji se bave sportom predstavimo, ali za sledeći put ćemo već sada da ih najavimo, a ja bih sada mnogo dugo najavljivanog gosta
koji će vam predstaviti kako da, ako ste zainteresovani, možete lako da dođete do nekih, znači ovo je novina u našem gradu, prvi toliko mesec dana se pojavila prodavnica u Maksima Gorkog, a on se već dugo godina ovime bavi, znači i najzad dolazi do rezultata i meni je drago da imamo i ovakvi ljudi u našem narodu koji se trude da sve to dođe do nas. Budo Brajović, naš čovjek iz naroda koga svuda ima i zato je malo i kasnije danas jer njega nema gde nema. Znači ja sam ovih dana bio s njim u autu, njega zovu iz cele Srbije i šire, Crne Gore i dalje. Znači njega svuda ima, svuda se pojavi, bili smo na Vidikovačkoj pijaci, upoznali tamo sve redovne ljudi koji se bave nekom poljoprivrednom proizvodnjom i bilo čime. Znači pokušamo da aktiviramo sve ljude iz naroda, iz najzabačenijih gradova i sela i krajeva naše lepe zemlje. I samo jedan čovjek koga bih ja sa velikim aplauzom pozdravio i da... Zahvaljujem ovom momku koji se zove Desko. Ja sam malo imao tremu kako da vas obratim i šta da vam kažem, ali on je tako fino i smireno pričao da ja imam zadovoljstvo. Ja stvarno imam zadovoljstvo da, mada teže je posle njega ovako nastaviti neku priču, ali imam zadovoljstvo da vam se obratim. Započeti razgovor, najteže započeti razgovor, a najgluplje bilo započeti razgovor sa nekim izvinjavanjem. Danas je za pravoslavne hrišćane Mala Gospojina, ona je slava Zadruge dobrih domaćina. Ja sam direktor Zadruge dobrih domaćina, tako da sam ja na toj slavi morao, prilike imao neke obaveze, pa sam zbog toga zaposlen. Počet ću ovo sa jednim poklon. Moj poklon svima vama, čisto ono da uživate u lepote onoga što nam priroda daje, pa tu će stajati negde, i tako ćemo početi ovu priču. Znači stajat će negde u ovim prostorijama. Ja se zovem Budo Brajović, 62. sam godište, rođen sam u Herceg-Novom. Često volim da se našim, kad sam se ja rodio i u Vera doktorici zapravo na porodilište, postigli su maksimum i nisu više da se poselili u Kotoru i Dubrovnik. Po zanimanju sam učitelj i specijalni pedagog. U najprivatnijem mom poslu ja se čitav život pripremam i bavim se polako već nekoliko godina terapijom, razgovorom. U jednom košarkaškom klubu ženski radnički vodim psihološku pripremu i upinjem se svim silama da tu psihološku pripremu uvedemo kao kategoriju u svim našim sportskim aktivnostima, jer je to jedno polje na kojem smo najviše, nažalost, u zaostatku, recimo sa ostatkom sveta kad je sport u pitanju. I što se tiče onoga što je danas tema i ono što je interesantno i ono što nam je nažalost neophodno, to je zdravlje, odnosno kako doći do zdravlja, pošto osnovni, znači ono što je najčešće osnovni uzrok ili jedan od osnovnih uzroka oštećenja zdravlja u okruženju i u našem narodu je u stvari loša ishrana, nekontrolisana ishrana. Mi imamo tu nesreću i tu sreću. Živimo u jednom prostoru koji konzumira najnekontrolisaniju hranu u ovom delu Evrope, u ovom delu sveta. Već 5 godina trudim se da napravimo nešto što eto sada dolazi do realizacije, a to je spoj proizvođača i potrošača. Počeli smo pre 5 godina osnovali smo Zadrugu dobrih domaćina. Zadruga je, nažalost, zakonskom regulativom. Pokušavam da vam izdvojim ono što bi moglo da bude suština, a da vas ne udavim sa svim tim, ali zadruga danas nije ono što zadruga jeste, zadruga de jure po zakonu, nije ono što zadruga suštinski treba da bude. Zadruga je prva u svetu, osnovali su neki tamo tkački radnici u nekom Rožderu gore 1846. Simpatično i simptomatično je da su to đaci Roberta Ovena. Tako da zadrugarstvo i mene često su svi, zato sam i došao do tog podatka, stvarno su vikali da sam utopista. Kad se pominje utopisti, onda se svi setimo onog Saint-Simona koji je bankrotirao. Ja sam na pragu, iskreno dobro. Ali onda mi kažu, svi vi ti si utopisti, onda ja nađem taj podatak da su u stvari ti ročdelski osnivači te prve zadruge bili utopisti. Na ovim prostorima u Bačkom Petrovstvu je 1847. odmah osnovana zadruga, tako godinu dana posle. Sljedeća neka kombinacija gdje se opet pominju narod sa ovih prostora, mi smo suosnivači Svetske zadružne organizacije, koje sad nismo u stanju da participiramo i da uzmemo sredstva koja nam po nekoj njihove raspodeli pripadaju. Znate, pre 3 godine su bili nekih 80 miliona eura je bilo pripremljeno za zadrugu. Nažalost, naš zadružni savez, ne govorim ovo ni da njih umanjim, ni da sebe nešto namestim na neku poziciju, ne govorim o nesreću u kojoj se trenutno nalazi naša situacija i naše zadrugarstvo.
nismo bili u stanju da to participiramo tim parama, a kamoli da ih dobijemo. Šta nam je cilj? Cilj nam je, mi na pijacama više nažalost nemamo poverenja. Osnovna odlika zadrugarstva je da zadrugarstvo je osnovano da bi zadovoljili potrebe. Potrebe mogu da budu duhovne, potrebe mogu da budu duševne, potrebe mogu da budu fizičke. Ako s jedne strane postavimo potrebe, a s druge strane postavimo ono što prodavci na pijacama postavljaju, a to je novac. Vi znate, ako čovjek postavi za cilj novac, novac je prokletstvo to je cilj koji je konstantno, odnosno uvijek podjednakom razdeljenom udaljen od nas. Samo se uvećava. Nekad nam je bilo dovoljno 100 ili 200 nekih jedinica, sad nam treba 1000, 10.000, 100.000 i to je nažalost jedna nesreća. Mi za drugarstvo se trudimo doći do nekog zadovoljenja potrebe. Ono što su naše potrebe trenutno, a ono što bi dopunio Vesko je otišao, što bi dopunio Veska i rekao, najvažnije za zdravlje, ovo tvrdim i potpisujem, sve je itekako važno. Najveći toksikant ljudskog organizma, vrlo odgovorno vam to tvrdim, je misao. Pre svega moramo dočekati našu misao. Naša misao mora da bude dobra. Sve vjere, sve religije to govore. Od hrišćanske koja priča o ljubljenju bližnjega svoga, pa do ostalih religija, misao je ono što nas struje. Nažalost, takvim smo iskušenjima svakodnevno i svi se, kao da se trude, znate, da nam tu misao pobrkaju, odnosno da nam nametnu gomilu loših misli, pa onda imam ovog prijatelja koji ima sreću pa ne čita mene. Ja ratujem, povremeno trpim neke udarce i moram da budem obavešten, moram da znam odakle mi preti neki udarac, jer sam se upustio u nešto što se zove tržište. Sad konkretno ono što radimo. Radimo organizovanje potrošača i organizovanje proizvođača. Zašto? Naša sela se gase. Zato što smo dali ime zadruga dobrih domaćina. I dobri domaćini su uvijek dobri domaćini i lako se prepoznaju. U svim narodima, na svim kontinentima, na svim regionima, dobar domaćin uvijek dobar domaćin. I dobar čovjek je uvijek dobar čovjek. Fukara se poveže uvijek sa fukarom vrlo lako, a dobri ljudi se lako prepoznaju. Ako ništa, prepoznaju se po pogledu. Sad, stvarno je tako. I naša zadruga dobrih domaćina nismo htjeli, i ja nisam želio nikakvu cenu da je ograničavam, da pravi neke ograde, da dajući bilo šta tome. Dovoljno je zadruga dobrih domaćina i Bogu hvala imamo dosta članova i svaki dan nas sve više. Problem je, 7.500 sela u Srbiji, to je podatak star 4 godine, nažalost, sad ih ima i više, nažalost, je pred gašenjem. To pred gašenjem, računajte, ugašeno je i od vas, odnosno od svih nas, zavisi da li ćemo uspjeti. Ne da spriječimo gašenje, one su ugašene. Da li ćemo uspjeti ponovo da ih probudimo? Da li ćemo uspjeti? To je naš cilj. Cilj je da ta sela u kojima sada, neću da pričam o ružnim stvarima, znate ih, a verujte mi, sve najružnije što znate, pošto sam non-stop u Srbiji, to nije ni 10% onoga ružnog što se dešava u Srbiji. Jednostavno, situacija je toliko ozbiljna. I ja često to kažem. Mi da smo svesni koliko je ozbiljna situacija, a neki dan sam sa mojim prijateljima razgovarao o tome da uvedemo jedan dan u nedelju uniforma, ne borbe radi, ne rata radi, nego odbrane radi. Mi da smo svesni kakva je situacija, mi bi svi u radnim uniformama išli na posao i išli ceo dan. Kao Kinezi svoje vremeno kad su radili državu koja je sad kontroliše 80% svjetske vlade. Naša situacija je još gora, nažalost. Međutim, šta se dešava? Ima nade. Ima velike nade zato što je naš čovjek pošten. Naš čovjek je spreman, naš čovjek je sposoban. Već se javio, imam sreću, eto Bogu hvala, pa je počeo uporan sam. I ta upornost u stvari i dala rezultat da su počeli se javiti neki fantastični ljudi s kojima sednete i vidite da možete sve. Znate, i ona priča iz Biblije, bilo čovjek kaže možemo pomeriti u planinu, možemo, verujte da možemo. Znate, ako ne možemo baš ovako mislimo, možemo da uzmemo lopatu i prevesti ćemo na drugu stranu. Ali verujte mi da možemo, kod nas ima takvih ljudi. Samo što su se povukli pred fukarom. Povukli su se pred onim najgorim. Povukli su se ne pred đacima iz posljednje klupe. Povukli su se pred pacovima koje niste ni vidjeli u klupama. Oni nisu išli u školu. Ja ne znam da su ti ljudi učili školu. Znate, ne bavim se politikom, časno vam reći dajem. Nema nikakve ni političke ambicije. Nisam ni protiv koga. Zadrugu nisam osnovao i trudim se da ne budem ni protiv koga. Ne interesuje me što radi GMO, ne interesuje me što radi Monsanto. Kunem se, časno vam reći dajem. Ne zanima me. Evo na momenta kad mi dirne prag od kuće, evo da se branim. To mi je Bog dao pravo. Brani se svim silama. Ali, mene zanima, nisam protivnik.
Samo gledam da one ljude, pošto ovdje nalazim istomišljenika, također imamo prijatelji, rekao bih da smo u principu istomišljenici, zato se ovdje vama i obraćamo večeras. Šta je potrebno i šta radimo? Posle 5 godina otvorili smo jednu prodavnicu, evo sad otvaramo i drugu, Ivan Begovoj. Prodavnica je zamišljena kao zajednički projekat domaćina. Međutim, znate, pogotovo naš seljak, zadnjih 150 godina je izvaran milion puta. Pre 150 godina su motimali, a zadnjih 150 godina ga varaju, na razne forme. I ljudi naravno nemaju povjerenje. Ja sam 3 godine su me gledali kao prevaranta. Mislim, ništa strašno. Ovaj će što nas prevari. Pošto nisam ih varao neke sitne pare, nešto malo, očekivali su neku krupniju prevaru. Ne, govorim ovo ne zato što su oni loši, nego jednostavno očekuju to. I vi kad dođete bilo gdje u Srbiji, malo je proizvođača u Srbiji koji je neko iz Beograda ili neka firma iz Beograda, nažalost nije prevarila ili isplatila za neke novce. I vlada jedna velika netrpeljivost, jedna velika opreznost, jedno veliko zaziranje od ljudi koji dođu iz Beograda. Šta sam hteo? O prodavnici vaši, danas što ste otvorili. Ajde to nam malo izmiriš. Kako? O prodavnici vaši. Evo sad ću, moram da vam sve te uslove napravim. Zašto je to otvoreno? Zato što jedna prodavnica sama po sebi ima ogromne troškove. I jedan proizvođač sa bilo kakvim proizvodom je u pitanju, čak više ni oni proizvodi ne mogu da donesu servis dovoljno para za tu prodavnicu, potrebno je dosta ljudi da se organizuju. Mi smo imali sreću pa smo dobili taj jedan prostor, došli smo do prostora koji možemo da ustupimo tako našim zadrugarima. U našoj prodavnici u Maksima Gorkog, nazvali smo je Centar organske hrane i domaćih proizvoda, dovodimo prodavce iz najudaljenijih, najruralnijih krajeva Srbije, iz najvećih zabiti, omogućavamo im da svoju robu izlože u našoj prodavnici, da po svojim cenama prodaju nama tu robu i zadruzi ostave onoliko koliko oni misle da mogu. Svako tom ima predstavu, a verujte mi, kad formiraju neku cenu, tako rasterećena ta cena je takako poštena. Šta to znači? Vi danas na Kalnić pijacu, pošto se tu nešto Kalnić pijaca pominje uvijek kao neki reper, ne znam nija čega, vi danas imate sve, imate kradene stvari, imate stvari koje ljudi izbede i neko hoće prodaju, imate stvari koje su iz kontejnera, imate preprodavce koji preprodaju sa raznih krajeva, iz Makedonije, iz Rumunije, iz Kine, iz Kvantaša i od svakih. Proizvođača imate između 3 i 10, subotom ih ima 10. Tragedija je što i ti proizvođači prvo, nego što dođu na Kalnić, pored svojih proizvoda koje proizvode, skoknu do Kvantaša da dokupe još 3-4 proizvoda, jer im prodaja tih proizvoda plaća pijačarinu. I pošto proizvođač nema gde da dođe do potrošača. Naši proizvodi u zadruzi dobrih domaćina, u ovim prodavnicama su potpisani. Potpisani su imenom i prezimenom proizvođača, njegove porodice i njegovog mesta. Cilj je da će Bog vrlo brzo, i ja među vama tražim pomoć, naravno, da na sajtu Facebook bude ispraćeno svaka proizvodnja, svaki proizvod, da se vidi, prvo od njemu da se nauči kako se dobija, od čega se dobija, koga proizvodi, gde ga proizvodi. I svaki kupac koji kupuje, koji je član porodice zadruge dobrih domaćina, kad ga put nanese u neki Leskovac ili u neko Ošljane tamo između Zaječara i Minićeva ili ne znam nija na Goliju ili na Taru, da svrati tamo u Dub kod našeg Milovana i kaže, Milovane, mi kupujemo kod Buda tvoje proizvode tamo u onoj prodavnici, hoćemo da vidimo šta ti to radiš. On će nas dočekati. Znate, imate veliku, naši prijatelji i kooperanti gazdinstvo Koluvija, firma Jovanjica u Staroj Pazovi, sput nanese, odete tamo u plastenik koji sad ima 1,2, a još jedan se pravi, bit će 5 hektara pod plastenikom organskih proizvoda. I da možete slobodno da uzmete bilo šta, čak i one proizvode koji rastu u zemlji lepo, koji ne morate ni da operete, možete da je pojedete. Zdravstveno je bezbedno. To je cilj i to je poenta. Moramo da se organizujemo, jer ne možemo da se razvijamo odvojeno. Moramo zajednički se razvijamo. Znači, šta je cilj ljudi na selu je da imaju projektovanu proizvodnju, uslovno govoreći. To znači da su mirni, da iduće godine će imati nekome da prodaju onoliko proizvoda koliko od njima garantuje ekonomski opstanak na selu. Da bi to imali, mi ovdje moramo da se organizujemo. To jeste izvorno cilj bio zadruge i osnovni razlog osnivanja zadruge. Nabavka robe bez posrednika. Bez posrednika, bez ljudi koji su građani da bi zaradili pare. Zbog čega?
Ja sam to često puta govorim, ističem, cijela priča je počela preko krompira. Krompir i sir su dve priče koje su podigli zadruge. Jer zamislite preprodavca koji je otišao gore negdje u neke katiće iznad imenice i kupio kamion krompira, a ovaj mu prodavac da bi oprao svoju dušu, kazao, kad je već uzeo pare strpu u džep, jer mora sin mu studira i svaki dan ga zove tata šalju neki dinar, kaže nema sin odakle. I ovaj strpao, prodao je onaj krompir, a onda, pošto je čovjek pošten i savjestan, kaže ovom preprodavcu, kad znaš, ja sam to prekriče zaprašio protiv klijevosti. Karenca, period za koje vrijeme od tretmana nekog proizvoda određenim hemijskim sredstvom, kad taj tretman ne da nije za ljudsku upotrebu, nego je kancerogen i traje, kad je recimo zaprašivanje krompira u pitanju 22-27 dana zaviše od sredstva, sad mislite vi tog preprodavca koji će sad šta da uradi? Da istovari taj krompir u nekom magazinu kojeg uglavnom i nema i da čeka tih 22 dana. Baš ga briga. On će to donese na pijacu, mi ćemo to da kupimo i to je ozbiljno problem. I onda se dešava ovo što ja svaki put kažem i moram, nažalost, žao mi što to moram da govorim, ali moram da ponavljam kao papagaj. Svake godine podatak, opet sta 3 godine, 40.000 ljudi je novo oboljelih od kancera u Srbiji. I moramo da uzmemo, da počnemo da razmišljamo da to zaustavimo. Moramo da počnemo da pazimo od koga šta kupujemo, nemojmo da kupujemo stihijski, moramo da poznajemo svog prodavca, moramo da poznajemo svakoga. Za svakoga, za kao kad čujete da je bilo kakvu prevaru uradio, morate to da stavite javno. Bio to ja, bio to Milan, bio to bilo ko. Jednostavno moramo prestanemo da se lažemo. To je osnov, to je početak našeg nekog zdravog, normalnog života. Znate, i u prodavnici počinjemo polako da se organizujemo, da pravimo jednu mrežu po pitanju kluba. Klub je najbolji odgovor na globalizaciju. Klub nam dozvoljava da mi kao grupa ljudi kupimo od koga hoćemo ono što hoćemo bez obzira kako je to. Ne možemo da kupimo nešto po cijeni u kojoj sam se ja ili zadruga ugradili, ali ja sa mojih 3 djece i suprugom kod svoje kuće i vi zajednički možemo da kupimo presno mlijeko za onoga ko pije mlijeko u Maju tamo jer znamo da ima zdrave krave i tako da ga kupimo i da ga rasporedimo. Možemo da kupimo krompir, ne znam, ja u Lenici, po cijeni po kojoj on prodaje. To nije kažnjivo, ali će nas izaći mnogo jeftinije. Često kad govorim, poredim jednu priču sa šljivama, mađarkama, odnosno požegačama iz Miličnice. Miličnica je 3. selo po veličini u Srbiji, tamo se nalazi Duvarja. Mađarka se otkupljivala za 12 dinara. Mađarka je visoko drvo pa se zato ne prska, zato što nije praktično za prskanje i ona se otresa. Ona se trese i onda se to pokupi i to skupljanje, tako skupljena šljiva prodavala se prije 2010. za 12 dinara. Onda su neki otkupljivali po tih 12 dinara, odvajali su ono što je za rakiju, ono što je za kvantaš, za prodaju, donosili su i u Beograd i prodavali su i za 25-30 dinara. Naši, opet ovi ljudi koji je nužda naterala, znači ne nalazi ništa negativno, oni su otišli na kvantaš, kupili su je za 25-30 dinara, donijeli su je na klaničku pijacu i prodavali za 60-70. I ja često kažem, nije problem u 60-70. Neko će kupiti kilo, neko pola kilograma, svejedno. Problem je što 12 dinara seče šljivu. To je problem, mi više nećemo imati šljive. Kad se organizujemo ovako, mi tu šljivu možemo da platimo 25 dinara, prevoz će nas koštati 5 dinara, ostavit ćemo neki zadružni fond 5 dinara, pa ćemo i dobiti za 35, dobit ćemo i upola cene, a onaj seljak će posaditi još 5 šljiva, još 10 šljiva, zato što ćemo biti još će imati interes. I svi ćemo živjeti mnogo kvalitetnije i mnogo bolje. Mi možemo tebe da biramo za predsjednika Srbije? Ne, hvala, ne reći ne. Ja imam pismeni dokaz, da vam kažem, postoji 3 vrste inteligencije. Postoji ova inteligencija koja se meri nekom binesivnom stanom, tu sam, ok. Postoji emocionalna inteligencija i tu neka skam, međutim postoji inteligencija u kojoj sam retardiran. Verujte. Znaš što je bolje. To je jedna socijalna inteligencija, ja sam tu na nivou idiota. Tako da, nemojte bolje. A to tu su se dokazali za tu. Sad slušajte me ovako. Šta je pojent? Pojent je da svi zajedno. Gde mi treba vaša pomoć? Stvarno mi treba pomoć. Jer mi moramo da napravimo fair trgovinu. Ja ću vrlo brzo imati problema. Imam ih već. Ali, jaje kod mene u prodavnici organsko košta, bilo je 27, sad će biti 30 dinara. Na drugim mjestima je 35-40. Imaćemo problem.
Ja ne želim, mene ne interesuju drugi, ja sam to rekao, ja sam niko koga niti borim, Bogu Gospodu hvala, niti se zalažem, nemam te manire, ja hleb u prodavnici bez aditiva prodajem za 35 dinara, vek od 200 grama. Ne gledam druge, ne interesuju me, krompir organski prodajem za 80 dinara. Da vam kažem najiskrenije, ono što ljudi meni kažu to nije mudro, pa šta nije mudro, ja sad trenutno nemam platu, vrlo brzo, ja se nadam da ću dati sve platu nekih 2.500-3.000 €, najiskrenije. Ali treba da otvorimo 20-30 prodavnica i naravno ja tih 2.500-3.000 € ću da zaradim. Jer moj radni dan počinje u 6 ujutru, a završava se 10, pola 11 kad dođem kući, a onda malo nešto ako uspijem da porazgovaram, krenet zaspom, onda poslije pišem nekdo do 1 pa spavam, ja bez joge spavam 5 sati. Evo sam ja kandidat ovog mjestu. Znači daj mjesto spašavaj. Mora mi je teško. Tako da, potrebna mi je vaša pomoć. Znate, jer vrlo brzo, verujte mi, ovo je udarac na sistem. Za milion stvari. Udarac je na sistem. Znači, mi vrlo brzo sa institucije sistema moramo napraviti jedno društvo, ja to često govorim, moramo napraviti društvo Amiša. Neka nam se smeju. Neka nam se smeju, neka upozoravaju. Neka se smeju, znate, vi tamo u nekoj državi u Americi gdje postoji ono upozorenje, kaže, pazite Amiši. Kao ovdje jedan je na putu. Ja bih volio da Bog da nama tako upozorite. Tu neke budale gore jedu neku travu, ono, divno. Ne smeta, zato moramo vrlo brzo sa prodavnice, sa nivoa odlične tržišne ekonomije da pređemo na klub. Znači da se snadbevamo privatno. Snadbevamo se privatno. Ne može nam niko ništa. Verujte mi, u Belgiji ima jedna mala ekipa koja to radi. Ja kad sam to pričao pre 5 godina, moj prijatelj, pa ti si to prepisao, imamo iz Belgije. Nije. Isto tako, on je donio, iz Amerike je to donio tu priču. Znate, s tim što tamo, znate, razlica u psihologiji. Znate, sad, ono malo, ja se vraćam na tu možete. Znate, u Americi negdje tamo, ima tamo podlijeg udaraca niskih, međutim, oni su dovoljno fini, dovoljno su kulturni, imaju taj manir. A vi kad napravite neku firmu, pa im nešto smetate, oni vas kupe. Znači, ono daju pare, kupe vas i vi postajete deo njih i vledni. A te neće da troše pare, jer ti nije da izgledire. Ovo je ono, ekonomički, ovako, onako, sklanjate, odviši kućeš, ja potrošim njega. Znate, to je problem. Znate, mnogo kad vidite... Znate, zato moramo jednostavno da ovu priču, ne govorim ovo zbog ničega, to je normalno, mi smo mala kap i nije to jednostavno, kada bih vam pričao sve kombinacije koje Monsanto recimo sprovodi u Srbiji, debelo bi se zanarili. Ali moj prijatelj, jeste, moj prijatelj Nikola Aleksić, mi počinjemo, ja sam danas uveo u prodavnicu kao prvi proizvod, da imamo markicu bez GMO-a. Ne znam, ja se izvinjam. Markica, pa je ovako, ta analiza košta u jednoj laboratoriji, za sad mi smo došli do nekih 7.000, bilo je 9.000, izvinite zbog ovog haosa, ali negdje ću je naći, evo je umanjena, sad ćemo naći i uvećanu, ali otprilike ovako izgleda pa sad. Zelena piše garantovano bez GMO-a i potpis čovjeka koji se onako najviše borio nešto tu i pokazao nam gomilu stvari i naučio sam od njega i tako, da taj proizvod garantovano ne sadrži GMO. I počeli smo to polako da širimo, u Rusiji je to postao jedan od standarda i mi ćemo uspjeti ako budemo naišli na razumevanje proizvođača, čija se sve podigla do jednog određenog nivoa, da isfinansiraju tu markicu koja košta 1 dinar, da je nalepe na svoj proizvod i da vi budete sigurni da tu nema GMO. Znate, javno sam rekao 2 stvari zbog kojih sam imao ozbiljnih problema. Prva stvar je da je 2009. iz Horgoša za Rusiju otišlo 8 šlepera jabuka, podatak istinit. Tih 8 šlepera je vraćeno iz Rusije, svi su došli u Suboticu nazad u Horgoš i svi su završili u ustima, stomacima nas i naše dece. Nijedan nije uništen. To je strašno. Znate, niko zbog toga nikad neće odgovarati. Druga stvar koja je problematična, čovjek je izgubio posao zbog toga, kod nas dolazi, većina ljudi, Bogu hvala, ovdje s tim nema problema, kod nas dolazi meso, piletina iz Njemačke konkretno, dolazi iz Kosova, ali ova iz Njemačke je zabranjena za hranu za pse i mačke. To neće deca jedu, znate. To neće deca jedu. I to je ono što je opet strašno. I tako, ovdje imate firmu koja uvozi kosti i ona kaže pređu vegetarijanci. Pa naravno ću da pređem, ovo je totalna ludnica. Znate, kaže, ajde dođu u radnju, kaže, tražite mi njeguški pršut. Pa svaki
užas, mislim, ne bi volio da me neko od Martinovića ostane uzme mi zadnju, ali oni uvoze pršuta iz Belgije, iz Holandije. Znate, većina je hranjena u najbolju luku GMO kukuruzu. I to je onaj ozbiljan problem. Može onako za slavu i za Božić i šta ja znam, ali koga mi u nekoj češćoj i bržoj javnoj upotrebi je to veliki problem. Tako da moramo počnemo lagano da se organizujemo i moramo počnemo da planski nabavljamo hranu. Konkretna stvar, konkretan prijedlog, potrebno nam je 200 porodica po 500 dinara mjesečno, 500 dinara mjesečno, 200 porodica, imamo 100.000 dinara na gomili. Ono što je važno zadruge, kad god dođe, ima isti glas kao svi ostali. Kako možemo da vam se prijavljujemo? Evo, polako ćemo početi lagano i ovdje, pa ćemo početi lagano da... Vi danas nismo mogli tuđu u prodavnicu. Bila je Aronija ispred i tako bilo. Pa počeli smo. To je prvo, još ne se otvaraju, tako? Pa da, sad. Koji je broj? Maksima koliko 27. Pazite, ovo jeste reklama. Ovo jeste reklama, ja vas pozivam i molim. Ali vas isto tako molim. Uvjerite se u sve ovo što ja pričam. Iskontrolišite mene. Znači, iskontrolišite mene. Uvjerite se u sve ovo što ja pričam. Nemojte da bude da ja to prodajem da bi trpao neke pare sebi u džep. Jer samo zajednički možemo nešto postignemo. Ja sam ne mogu ništa, verite. Znači, svi moramo zajednički to postignemo. Znači, možemo da se organizujemo, da možemo kupiti. Ja ću vas dovesti. Odgovorno, obišao sam za 5 godina celu Srbiju. Imao sam sreću da sam upoznao fantastične ljude. Ljude koji rade takve stvari, znate, med koji se vadi iz buke, od divnih pčela koji su se odletili u šumu. Jedna predivna stvar. Ljudi donose mi, ne znam ni ja, milion nekih stvari, ne znam šta je bilo onako. Imamo svašta. Evo, prije probao je Milan juče, išao sam prekriče u Novi Sad, osnovali smo ogranak u Novom Sadu, zadruge dobrih domaćina. Čovjek pravi ekstrat od biljaka, kajtučke trave, name i šta smo rekli, ono bilo poklice. Znači, to su stvari koje on ne može da dobije papir. I mi ne možemo to da stavimo u proizvodnju. Zašto? Zato što je sistem takav, slučajno, namjerno, nebitno, ali ne možemo. Kako možemo to da prodajemo? Tako što će onda to prodaje nama svima. Ne tako što ću ja vama to da preprodajem, nego i ja i vi ćemo to da kupujemo tamo. Znate, kad su me moji drugari pitali, oni koji su zadrugu ušli toga da se mi bavimo trgovinom, pa mi, znate šta ćemo, kako ćemo mi da zaradimo? Iskreno vam to govorim. Daj Bože, ono što jede moja porodica i što mi jedemo, da to bude sve prirodno i proizvedeno zdravstveno bezbedno, najveća nagrada koja postoji. Nema veće nagrade. To je zarada. A da li mi, recimo, možemo vama tako s vremena na vreme, ukoliko neko od nas zna nekoga sa nekog sela, da vam dajemo predlog i da vas spalja? Naravno. To jeste ideja. To jeste ideja. Dajte te ljude prodavnicu. Dobijaju prostor džabe, odrede cenu, odrede koliko mogu da daju u zadruzi. Nema, verujte mi, nema skrivene namere. Problem je drugi. Mi moramo da vas pitavamo, kad smo otvorili zadrugu, pošto ima dosta prijatelja, ja sam da izvinete Crnogorac. I onda, odmah su me povezali sa nekim mojim zemljakom iz Rusije. Ej, alo, žene, dobro dan, a ovaj neki isto ko ja, Crnogorac. I onda on tako nešto sasvim skromno priča, pa znate, pa eto, mi radimo, ja sam nadbela nekih 7 samoposluga, pa ja možda mogu da vam pomognem. Ja sam onako brza misao, kad 7 samoposluga. Pa rekao, kako? Pa znate, to je dosta velike su samoposluge, najmanje ima 80 kasa. Kada se vidi ceo moj ovako se urušilo, ja nema da popunim ni za 2 kase. Mi nismo u stanju. Znate, mi pucamo na Rusiju, ovdje nas lažu. Ono što mi radimo s Rusijom, verujte mi na reč, to su šverci. Prvo, ruske kvantaške pijace, 8 kvantaških pijaca ima u Rusiji, držici. Marko Milošević je bio prijatelj s njima, pa je Nekša Iković su neka familija s ovim mojima, pa je izvozio preko Marka, tu su išli sa nekim povrćem. Kod nas povrće i voće kupuju šverci. Samo što to nisu oni naši mali šverci sa kamionima, sa onom rampom, naravno da švercuju malo, uz to švercuju koji to rade na šlepe. I sad, moram i to vam ispričam ako vam je interesantno. Ako vas ne davim, pa evo da se priča kako smo mi jako loši. Pa mi njima turamo u šljive ciglu. I onda ja njima kažem, rekao, znači šta gospodin, da ja vam objasnim u čemu se radi. Zašto te cigle završavaju u šljivama koji idu za Rusiju? Prvo, otkup u Mionici, kod mojeg jednog prijatelja Radomira, koji je inače stomatologa, bavi se sušarama, ti stomatolozi su vrlo sumnjivi, i došao je jedan Kirgistanac koji se zove Kudus. I on sedi tamo onako
otkupljuje. I sad krenem te godine 2009, slagaću 9, mislim 9 ili 10. Otkupna cena početna 27 dinara. Oni otkupljuju jednu samo sortu, odnosno dve sorte. Otkupljuju stele i neku čačansku rodu. To su one najveće šljive koje su onako izgledne i veliki krug. I on kaže krećemo sa 27 dinara. I naravno taj glas odmah prođe kod seljaka, kod proizvođača i mi počnu to da beru. 27 dinara pristojna i više od pristojne cene. Odlična cena. Nabrali oni nesretnici s onim prikolicama, došli tamo plaća redovno 3 dana. Jer ima para, može mu se. Treći dan, predače stani, šta je? Stigla iz Čila, jabukova šljiva, ne može, stalo sve. I onda 3 dana ovima počinju da cure, one šljive da propadaju, 3 dana on ništa ne otkupljuje, i onda treći dan se smiluje. Kaže, može, ali 20 dinara. Sad, pošto naš čovjek, mi brkamo često inteligenciju sa obrazovanjem, pošto naš neobrazovan čovjek je često vrlo inteligentan i iskreno nekoliko puta inteligentniji nego dobar deo obrazovanih ljudi, on je ukapirao o čemu se radi. On je shvatio da on njega prešao i sad on ne zna kako da mu se osvijeti. Mora da mu proda te šljive i naravno počeo da mu galja, ja kažem, ja mu digao kamion u vazduh. Mislim, strašno to, verujte mi, strašno. Jer je ucenjen, jer nažalost njegova rođena država neće da stane iza njega. Znate, ovdje su zaštićene banke, strane ili strane pod navodnicima, ovdje su zaštićeni stranci, ja sam tražio, imam kompletan program, ne zato što sam pametan, nego zato što imam pametni, Bogu hvala, prijatelje, radili su 2 doktora nauka i ja sam malo tu učestvovao za neke praktične stvari. Napravili smo program obnove sela, dali smo ga Rasimu Ljajiću, nudio sam ga Kneževiću, verujte, njih to ne zanima. Oni daju 10.000 eura, ja sam im rekao, ljudi, moja zadruga će da zaposli, ne mi, zaposlit ćemo za 2 godine 300.000 ljudi, dajte nam ne 10.000 po radnom mjestu, dajte nam 5.000 eura po radnom mjestu, ali oni to ne žele, o tome se radi, oni to ne žele i to je naš problem. I onda mi, pošto nemam namjeru da se borim ni protiv koga, oni rade svoj posao i to je tako, mi moramo polako da nalazimo, ja tražim one najupornije, najtvrdoglavije i najluđe seljake, koji su ostali pošteni pored svih ovih izazova. I kažu oni, evo on je budala, on je moj. Taj mi treba. Verujte mi, Mađar iz Kanjiže, časno vam reč dajem, on pravi 60 litara općeg kiselog mleka nedeljno i to nosi u Suboticu. Odnos stanovnika sela prema gradu, bilo kojem, a posebno prema Beogradu, ali prema bilo kojem gradu je vrlo onako ratički. Oni njemu kažu, njegovi Mađari, prevodi mi moj prijatelj, pola Mađara, kaže, oni njemu kažu, šta najovi suvace, sipaj kavljeg, napravi 100 litara, viš da ti se nazdravlja. Ne, on neće. Joviće, ti si budala. Reko, ti mi trebaš. Ta budala je sad kod mene u zadruzi. I to su ljudi koji nema cenu, znate, to je ono što su nekad bio neki na neki film vitizima. Kaže, nemoj da lažeš i kad ti je život u opasnosti. Ja ne znam koji bi pare dao da mogu to moje djeci danas logički da objasnim to, on će gledati, ja da je budalo jedno stilu. Ne mogu da i to objasnim. A to nam treba. Ako tako budemo razmišljali, opstaćemo. Ako vratimo reč, i ako vratimo dostojanstvo, i ako vratimo lepu misao, opstaćemo. Ako nastavimo jednim drugima da želimo loše, nema nas. Nema nas. Svake godine nas je između 35 i 60.000 manje. Evidentno, verujte mi, jedno Valjevo svake godine nestaje. Nemamo tih Valjeva. Znate, ne mogu da ne ponesem tom pričom, ali tako nam malo treba. Samo verujte mi, kad odem među onako idem tamo vamo, javljaju mi se razni ljudi, kad odete vi među mlade ljude, one najgore vizualno koje gledate, danas su naša deca, ona poštena deca, seotska, prinuđena da se maskiraju. Znate, devojčice su prinuđene da se maskiraju, jer ona uđe u grad bez golog puka, ona će da bude šutirana. Znate, nama javnu misao kreiraju, moram da kažem, možda se ljutite, data mi je prilika, da javnu misao nam kreiraju kreteni i nakaze, moralne nakaze, ponekad i fizički. Znate, i to je ozbiljan problem. I mi moramo da zaustavimo tu priču, ne tako što ćemo se borimo protiv njih, nego zato što ćemo da napravimo naše društvo Amiša, koje će da prihvati one vrednosti, da se deca normalnih ljudi upoznavaju sa decom drugih normalnih ljudi, da se umrežavaju i da nađu da postoje neke druge vrednosti od lažnih trepavica, nokata i sredstava za popravljanje raspoloženja. Hvala vam puno.
Znači, prodavnica se nalazi u Maksima Gorkog broj 27, kod Kalenić pijace. Nemojte tako, zbunit ćete ga. Ugao Maksima Gorkog 14. decembra kod državne apoteke. Kome još treba državne apoteke? Znate šta je tragedija? Ja sad na ovom mjestu gdje su ljudi vegetarijanci ne mogu da kažem da se razimo preko puta Bek-Beka, znaš? To je ovako... A ja bih rekao pored magičnog bilja. Pored magičnog bilja, i blizu naše Kalenić pijace koji ima najlepši izbor. Ja sam bio... Onda svi idemo ka Kalenić pijace. Ne, znaš šta će desiti? Centar organske hrane i domaćih proizvoda. Zašto? Sad ću vam reći i to. Uzet ću vam još sekundu. Zato što mnogo ljudi koji proizvode de facto organsku hranu, oni je de jure nemaju, zato što je kod nas zakonom o organskoj proizvodnji zabranjeno gdje se upotrebljava izraz organski, se ta hrana zove organska ako nema certifikat. Taj certifikat jako puno košta. Jednom drugom prilikom ćemo se baviti time, ali vjerujte mi, imamo hranu, vidjet ćete sada, idem prva nedelja oktobra, berem jabuke i osporuše iz Zagrađa. Zagrađe je, kad krenete od Zaječara prema Knjaževcu, pa s desne strane ide neka vratarnica, pa ide Borovac, iz Borovca gore još desno u neku šumi se nalazi Zagrađe. Tamo ima jedno 10 jabuka koje, znači tamo niko ne dolazi, ja i Mikan i još nekoliko čobana i to je sve što dolazi. To ćemo doneti. Znate, i takve stvari donosimo. Od medova do ne znam nijak čega. Da uvijek znate odakle to i da uvijek kad odete tamo vidite o čemu se radi. Zato imamo i domaćih proizvoda. Ne može samo organska hrana. Drugo, pokušavamo našu organsku hranu uvijek da upakujemo da se ne bi desilo, znate da ja prepuštam, nemojte da budete prepušteni, mada i ja znam da pakujem, napravili smo mašine za pakujem, znate. Dođete, uzmete, kupite nešto na kontašu, fino napunite prodavnicu, kažete organska, znate, i to su stvari koje moramo, zato moramo da se poznajemo, zato moramo svi zajednički zaradimo. Treba mi pomoć, trebaju mi ljudi koji će mi pomoći kad je sajt u pitanju, trebaju mi ljudi koji će mi pomoći kad je Facebook u pitanju, da sve to fotografišemo, da sve to zapisujemo, da te ljude istaknemo, da ih podignemo, da se oni u svom selu osjećaju važni. Znate, velika je stvar kad imate seljaka koji 10 godina u ovim prevanaritskim vremenima ili 20, već ja ne znam koliko to, ja sam ostalo kad je ovo ludilo počelo, koje svi viču ti si budala, što je najgore viče mu žena rođena da je budala. Dajte da mu damo satisfakciju mu kažem, jer sad ćemo, pripremamo ako Bog da. Trebam dve stvari, to će vam najaviti. I tu mi treba pomoć. Izložbu u Knez Mihajlovu. Srbija, s jedne strane Srbija koja je napravljena, znači, da ne imenujem nikoga od ovih najvelikih gradilišta, građevina, firmi, i s druge strane Srbija onih napuštenih, popaljenih i uništenih domaćinstava i ljudi tamo. To želim da napravim u Knez Mihajlovu. Ako ništa napravit ću živu izložbu. Dovešćemo 500 ljudi, 250 će drži, 250 ovih fotografija, 250 drugih. Da vide sa kakvom Srbijom se susrećemo. Jer moji prijatelji i ja smo shvatili pre 10 godina, Beograd koji se gradi, ne gradi se za nas, nažalost. Naš Beograd, ove ulice dolje služe zato da bi Italijan, moj poslovni partner, prijatelj, prvi što me došao kada je Silicon Valley, alo bre, oni dolaze da se provode s nama. Našim devojkama, sa kakvima ne bi bili, strašno je, moram i to da vam kažem, ne bi bili u istoj prostoriji, ovdje imaju priliku da budu s njima, ne u istoj prostoriji, ne u istoj sobi. To je tragedija. I to moramo da sustavimo. Da koliko god možemo iščupamo se iz te priče. Hoće u tu priču, hoće, ali moramo da se izdržimo. To je otprilike nešto što moram da radim. Ništa, hvala vam, pa priče pali. Gospodine Budo, to što ste nam doneli, to je, kako se to zove? To je tikva, kokain. To je nešto što sam neki dan podbacio i cipele i pantalone kao žena. Znate, kad u njivi ono zelenom od lišća, propastimo žena lišća, ja sam brao ove tikvice kod mog prijatelja u Kamendolu. Kamendol je jedno selo koje se nalazi, kad se popnete gore, kad idete prema iznad Grotke, tamo na Galičko brdo, pa krenete dolje prema Umčarima, pa se skrene levo u Kamendol. Jedna divna oaza, fantastična, moj prijatelj to gaji. Ovo su tikve koje neće zbog zime porasti, ja sam ih obro i delim ih tako svojim prijateljima, čisto mogu. Pravi se čorba od njih, ali ja sam jednom probao, nije mi se kao što su dobro. Može da se peče, mnogo su napravit ćemo. Ali dobro je, ima ih. Napravit ćemo siru varijantu. Ne, kad se ispeče. Eto tako. Koga god imate, šaljite. Imaš neki, si pomalo neki
koje flajere. Nisam. Evo, drago mi je što u našoj zemlji se pojavljaju neke jako pozitivne tendencije. Ovdje su došli moji prijatelji koji su prešli potpuno da žive u prirodi. Znači, napravili su imanje, znači, u nekim napuštenim selima, napravili su svoje imanje, polako će uzgajati svoju hranu. Evo, sad su došli da nas posete. Znači, imamo prijatelje koji će povezati, znači imali smo ljude koji proizvode tu hranu, ali niko od nas ne može da čuje za njih i da ih vidi. Imamo ovde ljude koji su zainteresovani to da kupe. A evo imamo Budu i još neki ljudi koji će da budu taj lepak, znači taj medijator između